to sam ja. Sony Ericsson CyberShot phone. Never miss a shot. If I see someone... Što to pevao ovaj? Da sam ja pjevač. Kako bi ja to odradio, stari? Što ne probaš? Vaša voda, kapitan. Hvala, kako bi se interesirano. Ja prerovi sa vremena, našem putu je lepo i sunčano. Trenutno letimo na visini od 10.000 metara. Da li može u rašnje sa te daljine? 800 km na sat. Gospodo, možete malo brže? Sad ćemo početi sa našim... Može, ali ne može sigurnije. Izlazi za slučaj opasnosti koje nema na našim letovima se nalaze sa obe strane aviona, koja se li na naduvavanje se nalaze ispod vaših sedišta. U slučaju pada pritiska... Ovo ja da dobijem jednu kao. I meni jednu slađu, molim vas. Naravno. U tom slučaju, kako je daleko bilo, privucite i čvrsto priljubite uz lice. Ličite malo... Pa ja sada da obučem kopačke, dao bih ti 3 komada. Ma obesio bi se o prečku odmah. Da nisi malo preterao? Izvinite, čiko. To ti kažem, brat. Ne mogu da letim nekim aerotransportima kad to ne mogu ni da izgovorim. Ovako, kažem, ja ti gotovo. Upravo si, brat, ja ti ja. Gdje si to? Japan, želim sve najbolje. Sve najbolje leti Japan. Da bi čovjek postigao uspeh, važno je imati cilj. U budućnosti bih žela da budem broj 1. Ako znaš što želiš, moraš da rizikuješ. U sportu nije sve ni talent. Jedan poen bukvalno može da prograni čitav tok meča. To mi daje snage da nastavim sa borbom. Tada je potrebna volja da nastaviš dalje, još više, da napraviš taj korak više. Nemam osjećaj da sam propustila nešto u svom životu. Mislim da je sve to izbalansirano. Aqua Viva, Opti Mineral Complex. Možeš više.